nas u trećem delu. Tema je koje oružje izabrati za početak. Kojota ste zapamtili, valjda. Ćao svima. Aleksandar Rašković, The Kojot, iz eskadrile Migova 29, je li tako? Da, jeste, ja sam se zove vođio snimač 99. Jupsa, Jugoslovenska periodska eskadrila, to je bila ideja kolega iz Sveta kompjutera, ali ja sam kao to odradio. Zalegao i tako da, to je to, tad smo leteli protiv NATO-a virtualno. F-16 beše? Ne, MiG-29 mi, Ameri i F-16 su vodili, pa smo se čak se zove dogovarali sa Rusima koji su nam objašnjavali taktike, pošto je F-16 bio bolji od MiG-29 i tako. Ali nećemo o tome, rekao si nešto da je ovo najbolje oružje ako hoće da počneš. I ja sam da kažem da, baš sam pričao, malo pre smo gledali ove dve puške, recimo ova puška i ova puška, ovo je jezivo teško. I za mene koji nisam potrčao zadnjih 5 godina, ja kapiram da bi baldisu... I nećeš potrčati. A nadam se da hoću, zato sam i došao ovde. Ja bi baldisu da nosim ovo non stop. A ovo je već normalnije, proti kažem. Jel ovo elektrika, gas, šta je ovo? Jeste, to je električna Automatic Electric Gun ili AEG. Dobro. Kompletno uređena od plastike. Kao i prava, sve delovi koji su plastični, plastični su i na pravoj, a i na ovoj replici. Jel te, ono što nju odvaja od svih ostalih replika, znači pričam sad o početnicima, zašto bih ja kupio nju kao početnik? Jasno, zašto? Zato što vi za najmanje novca dobijete repliku koja je 1:1 originalu. Dobro. Znači, bukvalno, G36 nemački je urađen, naravno od malo tvrđe plastike, malo je teži od ovoga, ali što se tiče spoljašnjosti, on je identičan. Identičan, znači, bukvalno. Kod našeg prosječnog airsoftvera presudnu ulogu igra to što na terenu narod voli, nažalost, da se sprda kao i u svetu računara, imaš GeForce, ne znam, 460 Titanium, a ja imam 980 ili 970, sad više ni ne pratim to, ja imam 970. Jasno mi je da si patetičan, ajde vrati se samo na ovo. Znači, ona je šta? Najbolji odnos cene i kvaliteta. Jeste, znači za nekih 120-130 eura dobijete repliku koja je verna originalu, bateriju, punjač i vi ste spremni za livadu, kako ja popularno volim da kažem. Znači, spremni ste za airsoft susret. Ako vam se ne svidi airsoft kao hobi, lako ćete ovu repliku da prodate za nekih 30, 20, 40 eura manje. Znači, bez ikakvih problema. One se prodaju kao alva. Znači, bolje da kalirate 30 eura nego da kalirate 130 eura. Jasno. Na trgovini. Jer narod odmah krene, ja hoću prstu, hoću radiostanicu, hoću. Ne. Ajde sad baš da malo fokusiramo se. Ti kažeš prstu, šta je od ostalo od opreme što ko možda treba kupovati, kojim redosledom treba kupovati? Znači, šta je sledeće posle puške? Posle replike, izvinjam se. A vidi kako sam brzo naučio. Jeste, dobro, video igra. Posle replike. Prva i osnovna stvar, ali ja to moram da napomenem, jer meni moral nalaže, znači obavezno zaštitne naočare. To je prva stvar. I to da budu sertifikovane, znači nemojte kupovati naočare za varenje ili tako nešto, znači obavezno naočare koji imaju C. Da. Ili za skijanje, znači videli smo bezbroj puta da ljudi dođu na susret sa naočarima na skijanje. I mi ih pitamo šta je to? Pa to je za skijanje, to je sigurno dobro. Znači, kad vam neko dođe na susret u gost ili gde god na airsoft teren sa takvim naočarima, obavezno skinuti naočare, staviti na zemlju, udaljiti se metar ili dva i pucati prvo pojedinačno, onda rafalno u naočare, da ih istestirate na licu mesta. U velikom broju slučajeva te naočare ne prežive test. Naočare za skijanje su urađene od poprilično tankog materijala. I znači one ne mogu iz blizine da podnesu udar kuglice koja je od tvrde plastike. Pahulje, ostalo mogu da prežive na skijerskoj stazi, ali ovo, nažalost, ne. Jasno, ajmo dalje. Znači, naočare prvo... Pušku smo kupili, naočare prvo, puška drugo, šta je treće? Treći u zavisnosti od afiniteta. Prsluk? Naravno, pod uslovom da imate odelo za livadu. Zaštitni prsluk, ranac, camelback, odnosno vreća za vodu koja stoji na leđima, koja je isto po meni jedan od bitnijih detalja na airsoft susretima. Dehidrira se. Vrlo brzo. Radio veza, isto vrlo bitan faktor. To mi nije jasno, šta radio veza? Stvarno kupujete Motorola ili? Jeste, kupujemo radio stanice i gomila airsoftera
konkretno u mom timu, posjeduju licencu za radio amatera. Mi koristimo na PMR frekvencijama koje su zakonom dozvoljene kod nas i slobodne su. I mnogo dobro dođe, kao što imate chat u video igri, tako imate radio vezu na livadi. I ono što me interesuje sada, ajde sad smo, znači kupili smo sve to i dođemo na livadu i počnemo se zove, da li bi mogu ukratko stvarno da mi objasniš kako izgleda taj jedan meč? Da li se igra Capture the Flag, ili je team deathmatch, ili su neki zadaci, u zavisnosti, da li je esport? Jeste. Postoji više, kao i u video igrama, scenarija, tako i u Airsoftu postoji masa scenarija. Najpopularniji kod nas je team deathmatch. Znači, podelimo se na plave i crvene i udri do zore. Ko preživi, pričat će. Dobro. Ali takođe u Airsoft susretima koji traju dan i po, stavlja se akcenat na neku vojnu simulaciju. Znači, tu se frakcija plava ili crvena, pobunjenici ili regularna vojska podeli na vodove, na čete, na divizije i tako dalje, i svako dobije neki određeni zadatak. Ispunjenjem zadatka se dobijaju poeni, ko na kraju dana, odnosno na kraju susreta ima više poena, taj je pobedio. Sad, zadaci mogu biti banalni, tipa da neko ode od mesta A, pokupi nešto, odnese ga na mesto B, ode u neprijateljsku bazu, napravi par fotografija mobilnim telefonom, aparatom, nađe nekog pilota na nekoj lokaciji. Sve je to cool. Kako to izgleda? Kakav je taj adrenalin koji pominješ? Znaš, stvarno prema pominješ kao da te pukne na adrenalin. Pa jeste. Kako to izgleda? Evo iskreno, evo sad ću ja da uradim flashback na paintball. Dobro. Pošto sam ja, kao i dosta ljudi u Airsoftu, krenuo prvo se bavim paintballom, a posle sam prešao na Airsoft. Evo konkretan primer za paintball. Mene je adrenalin na paintballu pukao tek, slagaću ti 3. ili 4. put. Znači jeste, prvi put odem, wow, puške, kuglice, boja, ludnica, sve. Ali zamagli se maska, mrak je, ništa se ne vidi, tako dalje. Znojavi ste. Tako je. Drugi put završim masku, ali opet mrak je. 3. put, ajde nešto vidim, ali iskustvo koje sam skupio 1., 2., 3. put iskoristim 4. i onda samo kreću izlaznu putanju. Tako je i na Airsoftu. Veliku većinu ljudi pukne 1. ili 2. put, a ima oni koji se zagreju tek posle nekoliko puta, a ima oni koji dođu zagrejani, da kažem, iz civilstva. Dobro, kaži mi kako je profil ljudi na Airsoftu, da možda s time završimo. Ko sve dolazi, da li dolaze obični ljudi, da li dolaze policajci, vojnici, ko dolazi, da li entuzijasti za oružje, kako bih ih ti, da kažem, opisao, koga tu ima sve? Pa šta bi? Ima svih. Ima svih? Imaš, ne znam, od lekara, profesora, trgovaca, policajaca, vojnika, ne znam da li imamo nekog rudara, studenta, učenika koji su napunili naravno 18 godina, sportista raznih. Ima žena? Ima, ali su baš u manjini. Recimo da možda na celoj Airsoft sceni Srbije postoji, ajde ne pretram, ali 4-5 devojaka koji žena koji se bave. Kako igraju? Jesu isto kao dobre kao muškarci? Pa ima i bolji. Znači nisu one uopšte u gubitku što su žene daleko bilo, znači... Dobro, mi smo ovde vidjeli sad jako veliki dijapazon oružja. Kaži mi, pored ovoga, što još ima, jel su sva oružja pokrivena, znači, to je da li postoje replike od svih oružja ili ne? Pa evo, idemo u krajnost, postoji replika puške iz Aliena. Postoji replika Tommy Guna iz 28. Postoji Sten Gun. Postoji, ne znam, znači, postoji Winchesterka, radili smo na našem kanalu i test Winchesterke, drvene, full metal i tako dalje, znači postoji, sve što postoji u stvarnom životu postoji Airsoftu. Dobro, eto što se mene tiče, to je to. Hvala. Hvala tebi što si mi pomogao i nadam se da će ostalima ovo biti interesantno.